Tokom emisije Pitanje gledalaca, jedno od pitanja bilo je upućeno Aleksandri Nikolić. Devojko, šta ti više želiš od Dejana? Sve čini da te usreći, a ti si razmažena i bezobrazna, glasilo je pitanje. Ne želim ništa, ja sam takva, po prirodi sam takva. Ja sam i tekako ovdje i srećna i raspoložena, ali ne mogu da se foliram. Ja kada sam vesela, vesela sam, kad nisam, nisam. Ne treba ništa da bude dalje, dovoljno je to što priča da se hladi od mene, a sa mnom je i dalje. Stavlja me u situaciju da se osjećam loše i to je to. Neće moći ništa da uradi da me usreći i neće moći, rekla je Aleks. Sad ulazi u svoje kad vređa sve, rekao je Dejan. Sve mi je ravno do Kosova, dodaje Aleks. Šta mi smeta, to ću i da kažem. To je to, rekao je Dejan. To je nešto iz moje prošlosti. Pitao me je za jednu osobu sa kojom sam nekad bila, da li sam imala nešto sa tom osobom. Ja sam rekla da jesam. Nije ta osoba u realitiju, nije niko iz realitija, dodala je Aleks.